Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Jasna Božić, a vi pratite informativnu emisiju Srbija online. Kao i svakog dana, za danas smo takođe pripremili zanimljive teme koje se tiču cele Srbije, pa tako će biti i danas. Kao što sam rekla, znači, prema podacima Centra za socijalni rad, trenutno u Srbiji živi 6400 dece bez roditeljskog staranja. Država je mnogi smestila u hraniteljske porodice, njih 5376, a oko 700 dece detinjstvo provodi u ustanovama koje o njima brinu. Po zvaničnoj statistici, samo 3% mladih iz ove grupe nastavi školovanje i završi obrazovanje. E sada, baš zbog toga, na scenu stupa projekat Generacija budućnosti, koji je usmeren na seriju treninga za socijalnu inkluziju i uspešno odrastanje dece bez roditeljskog staranja pod pokroviteljstvom Narodne skupštine Republike Srbije i donatorsku podršku Vojvođanske banke. Ovim povodom, ispred Dale Carnegie Trening Srbije, sa nama je Milena Jakšić, koordinator ovog projekta, i jedan od trenera, Zorica Džida, koji je šef kabineta u Vojvođanskoj banci. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Eto, da krenemo možda o ciljevima samog projekta. Ja sam nešto malo rekla u najavi, ali možete vi opširnije. Naravno, Generacija budućnosti je projekat koji je kreirao naš tim, tim Dale Carnegie Akademije. U pitanju je Američka akademija koja postoji 102 godine i mi se upravo bavimo edukacijama i profesionalnim treninzima za poslovni svet. Na osnovu Dale Carnegie metodologije i svih iskustava i znanja koja su prikupljena tokom 100 godina rada sa ljudima, napravili smo program edukacije namenjen deci bez roditeljskog staranja uzrasta od 15 do 19 godina koji žive na teritoriji cele Republike Srbije. Možda da naglasimo baš zašto je to bitno upravo da bude ta grupacija od 15 do 19 godina, pošto oni upravo započinju samostalan život, je li tako, nakon boravka u porodicama? Tako je. Ovaj broj koji ste rekli, 6500 mladih živi bez roditeljskog staranja u Srbiji i deca su u sistemu socijalne zaštite dokle god traje njihovo redovno školovanje. Što to znači? Kada se završi redovno školovanje, oni imaju još neke dve godine takozvani taj period osamostaljivanja, gde njima država, to su centri za socijalni rad, centri za porodični smeštaj i usvojenje i domovi koji njima brinu, njima pomažu te dve godine. Nakon toga deca su prepuštena sama sebi. Upravo iz tih razloga je i ona brojka koju ste pomenuli, 3% njih se opredeljuje da nastavi školovanje. Negde se oni ipak odlučuju da upišu srednje stručne škole i osposobe se uz pomoć nekih zanata da prosto mogu što pre da počnu da rade i da sami sebe izdržavaju. Potrebu da ovakav projekat postoji je i prepoznala, kao što ste rekli, Narodna skupština Republike Srbije koja je pokrovitelj ovog projekta, a Vojvođanska banka kao društveno odgovorna institucija je neko ko je nama partner i ko nam pruža ogromnu podršku u izvođenju ovog projekta. Program se, kao što rekoh, sprovodi na teritoriji cele Republike i podrazumeva 5 koraka edukacije gde sertifikovani Dale Carnegie treneri sa decom rade na poboljšanju komunikacije, zatim uče ih kako da ostvare što bolje međuljudske odnose, a kada ih ostvare kako da ih zadrže, zatim kako da se izbore sa brigama i stresom i takođe to su sve neke veštine koje su njima potrebne da se uklope u sve ono što svet odraslih nosi sa sobom. Takođe, pošto sve njih uskoro čeka u naredne 2-3 godine zaposlenje, sa njima se radi objašnjenje se kako da napišu biografiju, kako da se prijave za posao i kako da daju svoj maksimum na intervju za posao. U toku prethodne godine, naše prve godine od kad se projekat sprovodi, održano je 54 treninga u 17 gradova za ukupno 232 mladih i bili smo u prilici, zahvaljujući našim partnerima, da održimo dva predivna vikenda na Paliću, gde se sa decom radilo na temu timskog rada i timskog duha. Gosti su bili naši poznati sportisti i to su zaista bila posebno lepa druženja. A da li će projekat zadržati isti obim kada je broj dece u pitanju? Ne, nastavljamo ove godine još više, još da. A kada govorimo o saradnji, zapravo donatorstvu Vojvođanske banke, na koji način zapravo banka učestvuje u celom projektu?
Ja bih se nadovezala na ono što je Milena na početku rekla, da Dale Carnegie ima koliko 102 godine tradicije. Ono po čemu je Vojvođanska banka prepoznatljiva u Srbiji, jeste dugoročno poslovanje bankarsko, i to je negde bio razlog zašto se banka uopšte opredelila da podrži program Dale Carnegie. Su prepoznate standardne vrednosti, a negde je i moto banke banka pravih vrednosti. Pridružili smo se Dale-u iz prostog razloga što smo želeli da investiramo u budućnost, da mladima koji nemaju tu sreću i zadovoljstvo da odrastaju uz roditelje omogućimo ulazak u svet odraslih, da im to omogućimo na najbezbolniji način uz vrednosti Dale Carnegie-a. Ono što jeste karakteristika programa Dale Carnegie-a jeste da se sprovodi na teritoriji cele Republike Srbije. To negde predstavlja i karakteristiku da je to i prodajna mreža Vojvođanske banke zastupljena na teritoriji cele Republike Srbije, znači prisutni smo korporativno odgovorni širom Srbije. I to je negde. Da. Kada govorimo o tome kakva pomoć se zapravo pruža mladima kroz ovaj projekat, kroz neku psihološku podršku i učenje vještina koje će im biti potrebne upravo kada se osamostale, šta je pokazao prošlogodišnji projekat, šta je njima zapravo najpotrebnije? Da li ste ih možda anketirali, šta im se najviše dopalo ili najkoristnije? Ono što je njima sigurno najpotrebnije je motivacija i osnaživanje. Deci iz te kategorije je to apsolutno najpotrebnije. Tako da sve što njih može da, svakako mi pokušavamo da ih motivišemo da nastave dalje školovanje, i u tom smislu su deci već dodeljene neke prve stipendije za studiranje, deci koja žele da nastave, eto da se pomogne, da se omogući, a deci koja su se odlučili za srednje stručne škole, naš cilj i plan je da se deci pomogne da se što pre po završetku njihove škole njima obezbedi praksa i zaposlenje. To je ono gde je njima pomoć najpotrebnija. Što znači da je projekat pokazao da oni žele da se školuju, ali da nemaju uslova i idu u liniju manjeg otpora, jel tako, pa se odlučuju za neke stručne škole, kao što ste rekli, kako bi se osamostalili što pre. Što je negde sasvim u redu, da. Oni se najčešće odlučuju za srednje stručne škole, jer tu dolazimo u onu situaciju, ako se odluče za fakultet, pa ako nešto ne krene kako treba na drugoj, trećoj godini, oni nisu nigde. Znači, oni moraju završiti većina njih srednje stručne škole, da imaju upravo što ste rekli neku sigurnost, a onda ako su motivisani da studiraju, a mi gledamo da onaj procenat od 3% bude 4, 5, 6, da raste taj procenat, negde pokušavamo da ih u tom smislu motivišemo, a uz to da im se pomogne u vidu stipendija. A i u sticanju znanja da bi se osamostalili. Zanimljivi su vaši treninzi. Sve ovo što sam nabrojala da se radi na našim radionicama jeste ono što je njima preko potrebno u svakodnevnom životu. Prosto pričamo o komunikaciji, međuljudskim odnosima, samopouzdanju. To je možda nešto gde njima najviše treba pomoći, i ono što sam rekla kako da prevaziđu brige i stres. Vaš neki utisak, koliko su oni podrška jedni drugima? Kako vam se činilo kroz samu realizaciju projekta, koliko su se združili ili možda naučili jedni od drugih? Sjajno su se združili, i upravo oni palići koje sam pomenula su bili divne prilike, jer mi smo, a sada ćemo nastaviti čim nam vremenski uslovi malo kad otopli, ponovo da organizujemo te vikende, svaki put vodimo decu iz različitih centara, iz različitih gradova zajedno, koji se do tada nisu poznavali, i tu su sklopljena fantastična prijateljstva, mi smo u kontaktu sa svom tom decom i dalje, oni se svi međusobno druže i negde nalaze naravno podršku jedni u drugima. Na to može da bude i najveća vrednost možda ovog projekta, upravo pošto ste ih spojili na takav način. Ono što je zanimljivo jeste da i naši gledalci mogu da se priključe i da možda pomognu samom projektu. Pitali ste Mileno šta se planira za ovu godinu. Široka je lepeza mogućnosti, i Vojvođanska banka zajedno sa Dale-om svaki dan iznalazi nove ideje, dolazi do novih ideja. Jedna od ideja jeste, koja je već krenula, da se počela realizacija, da se napravi klub
prije se, da li su to pojedinci koji žele da idu sa nama na treninge. Ja imam sreću i zadovoljstvo da sam na tim treninzima bila. Treninzi su mnogo zanimljivi jer su deca proaktivna, puno pitaju i vrlo su neposredni u komunikaciji. Znači, mi pozivamo sve ljude dobre volje da nam se priključe i da pomognu na način na koji oni mogu, koji misle da mogu da doprinesu osamostavljivanje deci. Da, oni to mogu da urade i nadalje, jel tako, dok traje projekat. Da, program je kontinuiran. Mogu da se uključe kad god. Tako je, ono što je bitno da se naglasi, da ponovo da kažem, deca završavaju srednje stručne škole, što znači da imamo vrlo motivisane i visoko kvalifikovane radnike. Znači, kada već postoji neko otvoreno radno mesto, sasvim bi bilo u redu da to bude neko dete iz našeg programa, jer ako je u pitanju konobar, kuvar, frizer, oni su završili te škole, oni su kvalifikovani da obavljaju taj posao, a verujte da su izuzetno motivisani. I negde za kraj možda da zaključimo, s obzirom da je projekat bio uspešan i prošle godine biće tako, sigurna sam, i ovoga puta postoji tendencija da i samo možda saradnja i sam projekat postane tradicionalni, tako? Naravno. Naravno, mi smo sasvim sigurni. To je naša želja. Da, hoćete li proširivati, jel tako, postoje tendencije da proširite? Za sada smo u 17 gradova, ove godine ćemo proširiti. Proširiti, ići ćemo u gradove koje nismo stigli u prethodnoj godini da obiđemo. Znači, ono što je sigurno za sada, da ćemo ići u Čačak, u Užice i na jug Srbije. To su neke regioni koje do sada nismo uspeli da obiđemo. To ćemo krenuti već od proleća. Da, to su lepe najave, zaista. I možemo za kraj još jednom da pozovemo naše gledalce, ukoliko žele da se, ukoliko su se zainteresovali, možda nisu čuli, eto, početak priče, da i odu na vašu Facebook stranicu, je li tako? Tako je, Dejl Karnević Srbija, Facebook stranica. Tamo mogu dobiti sve informacije vezane za to kako mogu da se priključe. A takođe i širo mreže Vojvođanske banke na svim našim prodajnim mestima. Neka se obrate direktorima filijala, oni će znati kako da proslede informacije. Hvala vam još jednom na ove lepe priče i lepe najlon. Hvala vama. Hvala i vama.